Kako su Rimljani godinama unazad vladali Judejom, rimski car rešio je da napravi spisak svih stanovnika Judeje. Spremite se za popis stanovništva. Svako treba da ode u svoj rodni kraj. Rimski vojnici su obaveštavali narod kako bi se spremili za popis. Marija, rimski car je naredio popis. Spremi se, morat ćemo u Vitlejem, jer je to moj rodni grad. Ali kako ću trudna? Spremit ću konja i zaprežna kola. Moramo biti spremni, ako kreneš, da se porađaš. Jao Josife, neka bude Božja volja. Marija i Josif su se uputili ka Vitlejemu, ali su često pravili pauze. Marija se usput često molila Bogu. Znala je da je to deo većeg Božjeg plana. U grad su stigli uveče, kada se već smračilo. Iako je Josif davno bio u gradu, lako su našli gde treba da se upišu. Došli smo da se upišemo. Mi smo od roda cara Davida. Ja sam Josif, a ovo je Marija. Nakon što su se upisali u knjige, morali su naći smeštaj. Sve je zauzeto, prijatelju. Vitlejem je pun došljaka. Josif i Marija su bili veoma umorni, a Marija samo što se nije porodila. Marija, našli smo skrovište. Ima samo još jedno mesto u celom gradu gde niko nije smešten. Caru nad carevima, Božijem sinu, bila je pripremljena palata. Iako na prvi pogled jedna obična pećina za čuvanje životinja, ova pećina postala je mesto gde se rodio spasitelj sveta. Zvezda je došla da pokaže ispunjenje Božjeg plana. A Marija je postala Bogorodica, ispunivši Božju volju. Gospod Isus Hristos se rodio skromno i mirno, ne da mu drugi služe, već da služi svetu i čoveku na spasenje.